Dobar dan, dobri ljudi, jedan video samo na brzinu, pošto vozim. Ako hoćete da znate nešto o Americi, pustite muziku Bruce Springsteena i slušajte pola sata, sat vremena, ceo dan, ceo mesec, godinu dana. Evo, ovo je stanica 24 sata dnevno. All Bruce Springsteen all the time. Ako hoćete nešto saznati o jednoj najznačajnijoj kulturi na ovoj planeti trenutno i posljednjih 20, 30, 50 godina te kulture, definitivno, znači ovo je kao vremeplov, možete da se uživite u nešto što nije vaše lično iskustvo. To je nešto u što sam se uživeo od kako sam i kad sam došao ovde u 90-im. Zaista nešto što vredi. Vredi poslušati na svaki način. Razumete bolje i ove industrijske delove koji nisu, ne znam kako, glamorozni. I glamorozni, ne. Zaista, razumem se te više nego što bih ja vam ikad mogao reći ili što biste mogli pročitati bilo gde.